Tokom predstojećeg vikenda počinje nova sezona 2014-2015 u Borskoj okružnoj ligi. Fudbaleri Majdanpeka startuju u prvom kolu na domaćem terenu u nedelju od 5 popodne na stadionu pod Staricom dočekuje ekipu Rudne Glave. U toku prošle nedelje takođe najavili smo početak sezone, pričali smo već sa trenerom Aleksandrom Danjicom, ali evo baš pred ovaj predstojeći vikend uoči prvog kola razgovaramo na tu temu. Dakle, podsjetit ćemo se još kako je tekao taj pripremni deo sezone i takođe upoznaćemo sve ljubitelje fudbala i sa trenutnim sastavom ekipe, sa kakvim snagama Majdanpek ulazi u novu sezonu i uopšte kakvi su i uslovi ekipe za treniranje i kakva je atmosfera. Aleksandre, dobrodošao u Radio Televiziju Majdanpek. Hvala, još bolje vas naša. Kao što smo već rekli, pričali smo u toku prošle nedelje o tome kakva je situacija u klubu i kako je protekao taj pripremni deo. Sada su se verovatno sve stvari neke iskristalizovale i sada verovatno i znaš sa kojim sastavom, sa kojim igračkim kadrom ulaziš u sezonu kao eto i debitant na klupi ORFK Majdanpeka. Naravno da znam. Mislim, trenirali smo dosta dugo da sam već upoznao igrače i ima koji su otišli, ima koji je došao, no neko po mom pozivu, moje preporuci da kažem za samog sebe, imaju neki momci koji se priključili, koji možda nisu godinu dve dana igrali fudbal. Uglavnom, trenirali smo napuno pet nedelja, evo šesta nedelja, kad radim, da kažem, nedeljni mikrociklus u smislu pripreme za prvu takmičarsku utakmicu. Veliki broj igrača je prošao tu neku proveru, čini mi se da je neki broj oko 40 njih. Prošlo oko 40-ak igrača, neki su krenuli da treniraju pa su dobili neke ponude, neki su došli, pokušali, videli da je teško pa ih ima pa ih nema pa jednostavno oni ne nastave dalje. Šta znam, bilo je dosta igrača, ostali smo na nekih 30-ak, odatle, mislim, realno, svi oni treniraju, ali ima ko je bolji, ko će biti u startnoj postavi, ko je manje ili više trenirao. Naravno, ima neko ko je manje trenirao, ali ima više iskustva, više znanja u tom fudbalu i onda naravno da će dobiti malo i prednost u odnosu na ovo. Ali i ovaj ko je trenirao i on će imati neku minutažu, ne bežimo od toga. Uvek možemo da imamo neki pozitivan rezultat i njemu da se pruži prilika da kažemo zato što treba da se razvija kao igrač, a zato što trenira dečko. I eto, da kažem, kao sportista mora da dobije, da kažemo, tu kao neku čast. Kako je prošao taj proces adaptacije i tebe na igrače i igrače na tebe, pošto je to tvoj, dobio si poziv kluba, eto, pre mesec, dva, koliko već bilo? Otprilike dva meseca, posle 15. Dakle, prošla sezona bio si u ženskom klubu, sada je usledio eto taj neki poziv koji si verovatno i priželjkivao da pređeš da radiš u muškom fudbalu. Pa iskreno jesam. To mi je bio, da kažem, to mi je bila najveća želja. I tu školu što sam završio i sad za licencu što idem. Naravno da mi je u prvim mislima bilo sutra da vodim prvi tim i tako dalje. Da li Majdanpek, da li bilo gde. Zadovoljan sam sobom, da kažem, godinu dana sam radio s devojkama. Jesam, uradio sam nešto, ne može niko da kaže da nisam. Najviše zbog toga što sam doveo neku disciplinu, radilo se dosta, dva put dnevno, dao sam sve od sebe koliko god sam mogao. Svi znamo, nije mi to bilo plaćeno i tako dalje, znači radio sam ne zbog novca, radio sam zbog sebe, zbog devojaka, da bi nešto napravio, da iza mene nešto ostane u smislu dobro je radio s njima, evo ovo je napredovalo i tako dalje. Nekad su samo reči, da kažem, pozitivne i lepe reči mnogo bitne za čovjeka. Da li je bilo problema oko tog nekog dela autoriteta i plus ti mlad trener, kako su te igrači prihvatili? Autoritet, naravno, svi pričamo, treba da ima čovjek. Nema tu sad neki autoritet ja njima da pričam ne znam ja o čemu, da ih ubeđujem u nešto i tako dalje. Jednostavno, to je normalan, fin razgovor s njima. Umem nekada eksplodiram.
težak sam u smislu rada, ne mogu nešto što vidim da se ne radi kako treba, da prećutim i kažem ok, ajde, nema veze, pusti ga, danas je nervozan, moram to da kažem. Koliko god da je nervozan, koliko da, ja moram, možemo mi da se posađamo, nemam ja ništa protiv toga, ok, danas odmori, pauziraj, nemoj da treniraš, dođi sutra kad si raspoložen i tako dalje. Ako je, da kažem, to autoritet, da mogu da isključim igrača, da mogu da zadržim igrača, da mogu da tražim nešto od njega, on ako ne uradi, da ga, da kažem, suspendujem sa tog treninga i tako dalje, imam taj autoritet, ako tako gledam autoritet. Ja više gledam autoritet u smislu nekog prijateljstva, saradnje između igrača, trenera, saigrača sa saigračem i tako dalje. Ako jedan drugom nešto kažu, posavetuju se da poslušaju jedan drugog i tako dalje. Ipak, po mom mišljenju, to je autoritet. Ako ja s tobom razgovaram nešto, ti to prihvatiš i tako dalje, a ja prihvatim u tebe neke misli. Znači, ja gledam to kao jednu vrstu saradnje, a i kao autoritet. Mislim, ne možemo mi autoritet da baziramo na tome, aha, on je neposlušan, ajde, skloni se, nema više, nisi više u timu i tako dalje. To je više disciplina, po mojem mišljenju. Znači, ne odgovaram igrač, ne ponaša se kako treba, prijatno doviđenja, evo papiri, imaju drugi klubovi, ali nećeš da mi kvariš, da kažem, klubsku atmosferu, gde mi svi radimo kako treba. To nije autoritet, to je samo, jeste autoritet, ja sam tako rekao. Znači, to zavisi od mene, ali to je više, da kažemo, disciplina koja mora da se dovede u red da bi cijela ekipa funkcionisala. Eto to. Kako si zadovoljan ovim pripremnim delom i utakmicama koje ste odigrali? Pa ne mogu da kažem da nisam zadovoljan. Prvi put radim s njima. Ne mogu da kažem, mogu sam od njih da očekujem mnogo više. Pola igrača ne poznajem, tek sam upoznao. Znači ne mogu ni da znam koliko oni mogu da dostignu. Ili koliko su mogli možda u životu, u igračkoj karijeri do sada dostigli, pa sada kažem, ja juče si bio bolje, danas nisi. Da kažem da sam krenuo s njima od nekog početka, sad vidim gde su. Znači, možemo da pričamo o narednom pripremnom periodu. Zadovoljan sam, nisam, prošle godine to bilo mnogo jače, da kažem, mnogo ozbiljnije, mnogo više prisustva igrača je bilo na treningu i nego prošle godine, i tako dalje, u tom smislu. Ja sam zadovoljan. Nisam možda tom prisustvu na treningu. Zašto? Zato što dešava se pet igrača, danas ih je bilo 15, 17, 18, 20 na treningu. Ali sutra, na primjer, isto ih je toliko. Ali pet od juče nisu došli danas. Pa preksutra ih je isto toliko. Ali pet koji nisu bili u ponedjeljak došli su utorak i sredu, a pet koji su bili u ponedjeljak nisu došli utorak. Pa onda, ne znam, pet koji su bili ponedjeljak utorak nisu došli sredu. I to se tako obrće krug, tako da od nekih 37, nije od nekih, nego tačno 37 treninga pripremnih, naravno sa sve utakmicama, to je meni isto trening utakmica, prijateljska utakmica, 37 treninga tačno je bilo, od toga neko ima 15, neko ima 22, neko ima 32, neko 27, neko 18. U tom nekom smislu mogu da kažem da sam nezadovoljan, ne nezadovoljan, nego jednostavno mogu da kažem da kao igrač nisi spreman jer ko može da bude spreman sa 15 treninga. Tako je, suviše malo. Ali opet, on ima 15, ovaj ima 27, ovaj ima 25, ovaj 32, to će da bude neki prosek od, ne znam, 37 treninga je bilo najviše, prosek od nekih 25 do 27, 8 treninga, možda kažeš da ti je ekipa fina. Neko nije u ovoj ligi imao ni pet treninga za ovih 15 dana što smo imali. I to je to, mislim. Kakvi su uslovi za trening konkretno, u kakvom je stanju stadion postaviti? Dobro, su ok, doveden je malo u red, šišala se trava, malo se sve to saniralo, sredilo. Imamo problem, eto, dešavalo se na treningu, to jest, desilo se pre par dana, da je dečko iskrivio zglob, dole baš mu se stvorio hematom, dole i sve to. Baš veliko, da kažem, veliko oteknuće ima dole. Problem imamo sa vlasnicima pasa. Puštaju u večernjim satima svoje pse po stadionu gde trče i tako dalje. Dešava se bukvalno, evo otprilike ovako. Rupa široka i dubina oko nekih desetak centimetra. Na sredini terena sa strane i nezgodno je, na primjer, između onog dela kad napadate ka golu, pa između šesnesterca i korera gde treba da centrirate. Tu ih ima. Zamislite u tom nekom promjenu i pravca kretanja igrača da zgasi tu. Odemo zglob. Evo, to se dečko desilo.
Ja sad nemam ga 3 dana na treningu, neću ga imati 2 nedlje na utakmicama, zbog toga što neki neodgovoran tamo vlasnik psa pušta, nije problem, ne kažem. Niko ne može da zabrani nekome da pusti psa da se istrče malo po stadionu. Ali bar ako vidi da kopa, pravi rupu ili nešto, nek ga ćušne, kaže miran ili nešto. Ipak, znate šta? Nije stadion mjesto za šetanje. Nije stadion mjesto za šetanje psa, nego o čemu se radi? Radi se o tome što niko ne može da nadoknadi sa tom dečku i tu pretrpljenu bol, i gubljenje treninga, i gubljenje 2-3 utakmice itd. Evo, šta sad radim s dečkom? Sa igračem. I to igrač i start ne postavi. I neće da mi igra 2-3 nedelje. I poslije kažemo, evo, trener nije radio, a niko ne gleda našu situaciju, u kakvim uslovima radi. Sa koliko novca raspolažemo, kakav nam je stadion što se tiče toga da ne može niko celu noć da dežura tu i čuva. Znači, ja nikome ništa ne branim, samo kažem, povedite računa, momci mogu da se povrede, jer jedan se upravo povredio pre 4 dana. Nažalost, sve to nema tih nekih financijskih uslova kako bi neko mogao tu da čuva neko obezbeđenje, neki čuvari, ali eto. Pa znate kako, ja gledam ovaj... Da apelujemo na svijest sugrađana da više to ne radi. Samo, evo o tome se radi. Eto. Znači, uopšte ne treba ni novac, ni ništa, ako hoćemo da radimo nešto i ako hoćemo da vodimo nečemu računa, to je ono što ja kažem, disciplina je najbitnija. Ako ne mogu da pomognu, onda bar da ne odnožu. Bar da ne projedu, znači nemam ništa ni protiv kog i ja volim se i ja bih volio da imam psa, naravno. Nisam u takvoj situaciji da mogu sad i time da se bavim pored svih svojih obaveza i tako dalje. Psi su jedne, da kažem, baš onako prijatne životinje koje, da kažem, najbolji prijatelj čovjeku. Ali moramo mi kao vlasnici, to jest mi kao vlasnici, oni kao vlasnici da povedu računa o tome da ne rade te neke stvari koje ne bi trebalo da rade. Eto, to je to. U nedelju počinje sezona, prvo kolo protiv Rudne Glave, poznajete protivnika, dakle u nedelju 5 popodne ode na gradski stadion po Staricom, dolazi Rudna Glava, ovog puta dakle zvaničan meč, imali ste priliku da u pripremnom periodu igrate protiv njih, tako da znate protivnika. Imali smo, znamo protivnika, igrali smo ovdje s njima kad je bio ovaj turnir povodom 6. augusta, imali smo prvih 45 minuta sa njima utakmicu gdje je završeno 0-0, vršili smo veliki pritisak na njih, nismo postigli gol. Da kažemo, odigrano je nerešeno, iako nije bilo 90 minuta, nego 45. Poslije toga smo gostovali mi kod njih, u Rudnoj Glavi igrali prijateljsku. Vodili smo 2-1 na poluvremenu. Nije bilo korektno suđenje, s obzirom da je sudio čovjek sa strane. Prijateljske su utakmice, zamenio sam pola ekipe, ja nisam od onih trenera koji će sad u pripremnom periodu da toliko razmišljaju o rezultatu. Trebalo bi razmišljati zbog motivisanja ekipe, zbog podizanja forme, pobjedničkog razmišljanja i tako dalje. Ali meni treba da prođe, da kažem, ceo tim kroz taj pripremni period, kroz te utakmice. Nismo od onih ekipa koji možemo da imamo 10 utakmica, pa sada delim ekipe sa slabijim protivnikom, slabija ekipa sa jačim jača, nego jednostavno moram sve da ih vrtim, da mešam karte, da proveravam, da menjam mesta, pozicije i tako dalje igračima. Tako da posle toga, eto, u drugom poluvremenu primili su 2 gola, izgubili 3-2, ne bežim od toga, nema šta sad nekom ja da objašnjam što sam izgubio, jednostavno meni je branio u drugom poluvremenu golman koji ima 15 godina, koji u kadetima, kome sam htio da dam priliku jer nisu imali pripremnu utakmicu i tako dalje. Igrali su igrači koji nisu spremni, dobili su priliku zato što trebaju da dobiju, ne bi li to motivisalo da krenu da treniraju i tako dalje. Tako da ne bežemo toga, izgubio sam utakmicu, ali evo vidjet ćemo u nedelju gdje smo i koliko možemo. Da, prokomentarišem ovo sastav lige, evo, poznate su parovi, poznati su i svi vaši protivnici u ovoj sezoni, pa kako gledaš na kvalitet ove lige i gde, koje su šanse Majdanpeka i u ostalom, kakve su i ambicije kluba koje su zacrtane? Ambicije su nam da budemo prvi, da se vratimo u ligu gde je i bilo. Iskren da budem, ova liga možda bude teška zbog toga što nije fudbal kao fudbal, zanimljiv je lep. Druge ekipe nisu u treningu i tako dalje. To nas činim u neku ruku potencijalnim, da kažem, kandidatom za prvo mjesto. Znate kako, kad kažu vidi nije uspio da pobedi treće ligaša, a on super ligaš. Jednostavno, nije isti fudbal kad igraju dva dobra protivnika i dobar protiv lošeg. Zato što će onaj loš protivnik da uzme da preseče neku lepu loptu svojom greškom, što nije ni očekivao tako nešto da se desi, nego on to uradio na pamet, nešto što je on zamislio i tako dalje.
i onda ne može da se igra isti futbol sa dobrim protivnikom i lošim protivnikom, jednostavno opada, da kažem, nivo futbala u toj utakmici gde igrate sa lošim, oni igraju ovako, vi ovako, ne može se sastaviti lepo pas i tako dalje, svi trče, šutiraju kog gde stigne, izbacuje loptu i tako dalje, nije to neki futbol, tako da to može da nam predstavlja problem. Što se tiče igre, što se tiče tog pripremnog perioda, evo vidjet ćete sami u petak, to nema stajanja, meni igrači trče, igraju. Ima par igrača koji su se priključili ekipi kao pojačanja, ali koji nisu u nekom trenažnom procesu zbog toga što, na primjer, nisu u Majerbeku ili su tek došli, pa nisu trenirali par meseci, pa su trebali negde da idu, pa nisu otišli i tako dalje. U principu ekipa će biti na jednom visokom nivou što se tiče i trčanja, i uopšte igranja fudbala. Vidjet ćete da to drugačije izgleda u odnosu na prošlu godinu, zato što nema 50% ekipe, nije to. 50% ekipe je obnovljeno. Čak i 20-30% ekipe koja je prošle godine možda bila startna postava, sad su rezervane i tako dalje. Čujem ja komentare po gradu i tako dalje, ispašće MPK iz ove lige. Super, svaka čast svima koji to kažu. Neka dođu, neka gledaju, pa neka pričaju šta hoće. Takvih ljudi ima mnogo koji pričaju. Ima malo onih koji rade i koji pokažu nešto. I koji daju sve od sebe da bi bili u tom timu. Svaka čast mojim momcima. Svaka čast mojim igračima koji su tu, koji jednostavno, ajde da kažem, posle par meseci dobili su desetak pari kopački. Prošli su pripremi period 5 nedelja, bit će vjerojatno nagrađeni nečim. Ne mogu da ja kažem i čime i koliko i da obećavam i tako dalje, to ne zavisi od mene. Ali očekujem od ljudi koji rade za taj klub da će ti momci imati neku motivaciju za dalje rad. Znači, neka dođe neko ko priča tako za taj klub ili bilo šta, ispašće, a ovakvi su, a ovaj ne zna da šute, nek dođe tako neko da radi. Da se upozna, da vidimo. Nek dođe, nek se upozna, nek vidiš čime radimo, pa neka on radi 5 nedelja, u ostalom i narednih godinu dana, da bi nešto ostvarili. Ja kažem, ima tu par igrača koji su prošle godine igrali, pa sad gledaju naše treninge, pa tako da bacaju sa strane i tako dalje. Ja kažem mojim momcima, oni su bili u ekipi koji ispali iz lige. Vi ste u ekipi koja može da osvoji prvo mjesto i da se vrati gore. Znači, vi imate nešto. I oni imaju nešto, ali negativno. A vi imate, možete da imate nešto, ali pozitivno. Tako da još imam ja s njima da razgovaram u vezi svega toga i u vezi te motivacije i tog razmišljanja. Počeo je deo ekipe da razmišlja tako kako ja želim da razmišlja, da samo ide napred, da uvek razmišlja da nešto više uradi, da svaki potez u toku dana koji uradimo, da pročitamo nešto, šutamo više puta loptu, ne znam, odgledamo neku dokumentarnu emisiju i tako dalje. Svaki dan je za nešto novo da se nauči. Aleksandar, pored eto Majdanpeka, ko bi eto mogao da bude još kandidat za plasman u viši rang? Pa šta znam, naše ekipe nisu loše što se tiče naše opštine, ali u smislu da jednostavno nisu tu u gradu, da imaju dosta publike, dosta momaka koji mogu da budu u tim ekipama. Može da se desi neko od naših da skokne pored nas, da bude gore, ali u principu ja mislim da to najveći problem koji možda nam pravi, mislim, konkurenciju, to je Slatina Borska. Pošto znamo da je Bor grad koji dosta dobro raspolaže i sa igračima, i sa radnicima, i sa trenerima, i sa financijama i tako dalje. Tako da očekujem od njih da imaju jednu solidnu i dobru ekipu. Naravno, što očekujem i od nas, da kući bodove ne gubimo, a gdje god možemo gostima dobijemo, a najvećim konkurentima bar da oduzmemo ta dva boda, neka bude i 0-0. Taktički potezi su, da kažem, dozvoljeni i u sportu i u ratu, tako da u borbi, da kažem. Tako da jednostavno moramo malo da se bavimo i tim nekim taktičkim potezima, kako ćemo da igramo, da li ćemo da se branimo, da li će 0-0, da li izbaci loptu i tako dalje. U prvih mjesec dana bit će tvog određenog odsustva, vodit ćeš utakmice, ali tokom nedelje ćeš biti odsutan, to možemo da čujemo nešto o tome. Može, informacije se šire, naravno, već sam razgovarao gore sa upravom kluba, od ponedeljka moram da putem idem u Staru Pazovu, imam neke tamo seminare, tako to vezane za licencije, za dalji rad, dalje edukaciju, usavršavanje moje kao trenera.
neću biti tu u ponedljak ujutru, idem, u nedlju imam utakmicu, jeste mi naporno, trebalo već u nedlju da budem tamo, ali potrudit ću se zbog ekipe, zbog mog rada, ne želim da mi padne sad sve to što sam radio u vodu, ne možda padne 3 treninga, 4 treninga nedeljno, mogu da održe tih 4 nedlje što ja nisam tu, znači ponedljak putujem, petak se vraćam, ponedljaka do petka imam dosta obaveza, u Staroj Pazovi vraćam se petkom, subotu uigravanje ekipe, razmatranje i razgovor sa igračima kako je prošla nedelja i tako dalje. Kako će biti rešen taj period kada si ti odsutan od ponedeljka do petka? Pa pokriće neko trenera ko radi sa, da kažem, mlađim ekipama. Tu je Kerić, generalni sekretar koji isto nekad se bavio tim poslom, nekad igra i fudbal, tako da radit će se moji treninzi, znači dobio sve lepo šta treba danas da radi, samo treba da izađe da postavi trening, da momci budu disciplinovani, sprovede trening i to je to. Da li će on, da li će možda neko od trenera mlađih kategorija, ali moramo da se pokrijemo tih 4 nedelje. Da kažem, 3 dana sam ja tu, subota, nedelja, ponedeljak je slobodan dan, znači treba 4 dana neko faktički da me pokrije, utorak, sreda, četvrtak, petak. Na kraju, Aleksandre, još da iskoristiš priliku i da pozoveš sve ljubitelje fudbala da dođu na otvaranje sezone. Naravno, u nedelju 24. avgusta u 17 časova počinje utakmica na stadionu pod Staricom. Protivnik je Rudna Glava, da kažemo, eto opštinski derbi, ja ne gledam to tako, ipak mi kao grad trebamo da budemo kao gradska ekipa, da kažem, dobro uigrani i sređeni i da odigramo utakmicu na najviše mogućem nivou, što i očekujemo od nas. Dođite svi, pogledajte, vidite na čemu smo radili 5 nedelja, ko je od igrača tu, ko je došao kao pojačanje. Izgledat će to kao jedna lepa ekipica, ne bežimo od toga da možemo dosta da postignemo ove godine. Aleksandar, hvala na gostovanje, još jedno meto podsjećanje. Nedelja, 5 popodne, stadion pod Staricom, Majdanpek, Rudna Glava, početak Borske okružne lige, prvo kolo.